Kao što ste videli, kompanija Forever je u stalnom usponu i razvoju i ide u korak sa vremenom, tako da nam je i danas ponudila nove proizvode. Osoba koja nam dolazi iz Novog Sada, koji je ostavio šefovsko mesto koordinatora za negu zdravlja u Novom Sadu, danas je i menadžer u kompaniji Forever. U početku je bio neverni Toma, nije hteo da koristi proizvode dok nije pregledao sva naučna istraživanja koja se tiču aloje. Onda, kada su mu proizvodi pomogli da reši svoj zdravstveni problem, postao je veliki zaljubljenik u proizvode. Tako 11 godina koristi i nesebično prenosi svoje iskustva. Zato je on prava osoba da nam predstavi nove proizvode Forever Daily, Fab X i Forever Calcium. Pozdravimo menadžera Sinišu Blaškovića. Dobar dan svima. Drago mi je što vas vidim ovoliko po ovom lepom danu. Sinoć je u Novom Sadu bio divan pljusak, pa nas je malo rashladio, ali čujem da u Beogradu nije. Ne znam kako je bilo dalje. 2002. godine u Journal of American Medical Association, znači jedan od najprestižnijih, da tako kažem, stručnih časopisa u medicini, je objavljen sledeći tekst. Većina ljudi ne uzima optimalnu količinu svih vitamina samo iz hrane. Čekajući jake dokaze iz randomiziranih studija, znači čvrste dokaze koji su danas inače već stigli, izgleda mudro za sve odrasle osobe da uzimaju dodatke ishrani. Vidite, ovaj tekst je pokrenuo 2002. godine zaista neverovatan sled događaja i ljudi su počeli, ali zaista počeli masovno da koriste dodatke ishrani. Ako se pogleda trenutna situacija, ko najviše koriste dodataka ishrani, mislim da se vidi ovde dovoljno, vidi se. Znači, na prvom mestu 64% muškarci, žene 74%, lekari 72% lekara koriste dodatke ishrani, potom farmaceuti 86%, medicinske sestre 95% i ono što je ovde najzanimljivije, nutricionisti, 96% nutricionista koristi dodatke ishrani. Ovo je veoma značajno. Zašto? Nutricionisti se bave pravilnom ishranom, je li tačno? Oni znaju šta ima u hrani, koliko hrane treba da se unese u telo. I znači, ako nutricionisti u celom svetu koriste dodatke ishrani, mislim da nam to dovoljno znači. Postoji nedostatak vitamina i minerala na dnevnoj bazi. To je to što se ustanovilo. Zbog čega? Na prvom mestu ovde sam stavio pravilna ishrana. Zašto pravilna ishrana? Da li svi svakodnevno imamo barem 3 obroka voća i povrća? Da li izbacujemo masnoće? Ne, ne hranimo se pravilno. Drugi problem je u proizvodnji hrane. Naime, hrana se proizvodi sa jako puno veštačkih materija. Potom, unos svih hranjivih sastojaka koji su potrebni telu, znači imati adekvatan balans, vodimo svi veoma stresan i aktivan život i na samom kraju, jako je bitan deo, a to je udobnost korišćenja. Koliko je zgodno svaki dan cediti 2 puta gomilu sokova, praviti salate ili naspram toga uzeti jednu tabletu, je li tačno? Upravo zbog toga je firma i osmislila naš novi proizvod Forever Daily. Forever Daily je najnapredniji sistem isporuke hranjivih materija. Objasnit ću kasnije šta to znači. U svom sastavu ima 55 savršeno izbalansiranih hranjivih sastojaka koji su kodirani aloe verom. I posle ću objasniti šta ovo znači. U svom sastavu ima preporučene dnevne količine vitamina i minerala za odraslu osobu. Formulisan je potpuno sinergistički, znači da svaki činilac ovog proizvoda deluje međusobno i zajedno na naš organizam, pruža optimalno zdravlje i vitalnost za svaki dan i ima veoma visok nivo bioraspoloživosti, a i to ću objasniti šta znači. Forever Daily, i ovo je zaista po meni najkvalitetnije objašnjenje, podržava na prvom mestu dnevne energetske potrebe, znači da imamo dovoljno energije da protrčimo kroz svaki dan.
podržava imunni sistem, znači da naš imunni sistem funkcioniše kako treba, podržava pravilan metabolizam, funkcionisanje našeg tela, podržava kardiovaskularno zdravlje, podržava zdravlje kostiju i podržava pravilnu mentalnu aktivnost. Kada se ovo pogleda, da li postoji nešto gde ne pomaže? Da li razumete? To je zaista fenomenalan proizvod za čitav organizam. Ovde sam samo na brzinu nabrojao, čisto da vidite kako izgleda sastav. Znači, dnevno potrebni vitamini i minerali u našem telu, sve ono što se napiše i sve ono što se, stoji na etiketama, pogledajte sastav. O svim ovim vitaminima i mineralima smo do sada bezbroj puta pričali. Zaista ih ne vredi ponovo spominjati. Ali ovde sam ovo stavio da vidite širinu sastava. Jer vidite da ovde ima sve što je potrebno, je li tačno? Međutim, ono što je jako bitno za ovaj proizvod je AOS sistem. To je aloe oligosaharidni kompleks koji je brendirana marka, znači naše kompanije. On kombinuje vitamine, minerale, aminokiseline i polisaharide iz aloje. Tu se nalazi i likopen, tu se nalazi zaksantin, tu se nalazi koenzim Q10. Zaista je jako moćan sastav, a zapravo ovi polisaharidi iz aloje imaju veliko dejstvo u okviru samog proizvoda. Jako je bitno da se zna da je ovo patent stručnog tima FLP-a, a ti aloe polisaharidi obezbeđuju visok nivo bioraspoloživosti. Šta znači bioraspoloživost? Veoma visoka mogućnost resorpcije iz našeg sistema za varenje. Znači, gde se u tankom crevu upijaju hranjive materije, ali bukvalno direktno prolaze i ulaze u naš krvotok gde se duže zadržavaju i ti polisaharidi su zapravo nosioci koji obezbeđuju da svaki sastojak veoma lako i kvalitetno dođe do svake ćelije našeg organizma. Znači, ovaj proizvod, upravo zahvaljujući AOS kompleksu, omogućuje da sve što je potrebno u visokoj koncentraciji uđe u naš organizam i dođe do svake ćelije gde su ovi sastojci neophodni. Ovo je zaista revolucionarni sistem koji se koristi ovde. Zbog čega je ovaj sistem uveden? Vidite, u Južnoafričkoj republici je urađena jedna studija. Grupi ljudi su davali da piju vitamine, drugoj grupi ljudi su davali da piju vitamine sa aloe verom. Utvrđeno je da je uz korišćenje aloe vere efekat vitamina, njihovo prisustvo u organizmu i u krvotoku 3 puta veće. Zapamtite ovo, 3 puta veće. E-vitamin je 3,6, A-vitamin je 3,1 i tako dalje i tako dalje. Međutim, srednja vrednost ovoga je puta 3. Koliko godina pričamo koliko je aloja fenomenalna i kako aloja treba da bude osnov za sve naše dodatke ishrani, je li tačno? Sad imamo objašnjenje i zašto. Zato što aloja omogućuje da svi vitamini, minerali i sve druge hranjivi sastojci koji su prisutni u onome što pojedemo i popijemo, maksimalno uđe u naše telo i maksimalno se iskoristi. Zar ovo nije fenomenalan kompleks? Firma je zaslužila ovo, svaka čast, jer zaista je firma uradila neverovatnu stvar za nas. Dalje, šta se nalazi u Dailyu? Nalazi se takozvana FVX20 voćna mešavina. Ta voćna mešavina podrazumeva 20 voćkica i povrćkica u raznim bojama. Vidite ih ovde otprilike na slici. Zašto su bitne različite boje? Zato što svaka boja ima drugačije fitonutrijente u svom sastavu. Puno pričamo o fitonutrijentima, to su prirodne hranjive materije prepune vitamina i minerala koje direktno deluju na naše ćelije, na ćelijsko jezgro, na DNK i RNK u ćelijama i omogućuju normalno funkcionisanje. Svaki fitonutrijent ima posebno dejstvo, bitno dejstvo na naše telo i suština je da zaista, da li ćemo svaki dan pojesti ovu količinu voća i povrća? Hoćemo, popit ćemo Forever Daily. Ovo je
vraćamo se. Ovo je zaista apsolutno najbolji proizvod ove vrste koji se trenutno nalazi na tržištu. Počeo sam da ga pijem čim se pojavio i mogu vam reći jednu činjenicu da jednostavno traži da ga pijem svaki dan. Nijedan proizvod do sada, mogu popiti aloe ujutru, može da se desi da je zaboravim. To mi je već postala navika, pa je ne zaboravljam. Međutim, Forever Daily jednostavno krećem da ga uzimam jer osjećam da mi treba i osjećam da mi pomaže. Sledeći proizvod o kome ćemo pričati jeste Nula kalorija za ultimativnu energiju tokom čitavog dana. Je li neko popio Fab pre dolaska? Osim mene? Pa dobro. Sledeći put će biti više. Idemo dalje. Sledeći proizvod koji nam dolazi je novi Forever Calcium. Novi je i unapređen je i u čemu je zapravo razlika? Ajde da krenemo od osnove. Šta je kalcijum? Svi znamo da je kalcijum osnov jačine i čvrstoće našeg tela i naših kostiju. Milioni ljudi imaju manju koštanu masu, što vremenom dovozi do osteoporoze. Nažalost, 80% osoba na svetu koje pate od osteoporoze su žene, što dolazi znači sa određenim hormonalnim promenama sa godinama. Međutim, kalcijum je izuzetno bitan za decu i za adolescente, za decu zbog rasta i razvoja, za adolescente jer se u tom periodu zapravo prave depoji kalcijuma u telu da kasnije ne bi nedostajalo. Uopšte nije bitno koliko kalcijuma ćemo popiti tokom dana, već koliko tog kalcijuma će se resorbovati u naše telo iz našeg sistema za varenje. Inače, na starenjem se moć apsorpcije kalcijuma smanjuje čak do 60%. Novi Forever Calcium podrazumeva potpuno novi oblik kalcijuma, dikalcijum malat. Taj specijalni oblik apsolutno ne čeka u sistemu za varenje, već bukvalno direktno prolazi u krvotok kroz parenhim tankog creva. Bukvalno direktno ne zadržava se i apsorpcija je izuzetno velika. Tu se potom nalaze minerali koji su u helatnom obliku. Tu su magnezijum, bakar i mangan. Znate da je u ranije bio samo magnezijum, znači ovde je prošireno. Šta znači helatni oblik? Jel znate za to? Ajde sada da zamislimo ona vrata, da su ona kružna vrata. Znate na koja mislim? I sad svi sale treba da izađemo kroz ta vrata, kroz taj kružni sistem. Jedna po jedna osoba, ono se polako okreće, ono je automatski. Da li razumete? Koliko bi trajalo da svi izađemo iz sale? To je brzina apsorpcije minerala koji nisu u helatnom obliku. A sad zamislite da se otvore u jednom momentu sva vrata. Kojom brzinom bi izašli iz sale? To su helatni minerali, znači na taj način funkcionišu i tako ulaze u organizam.
Da li razumete razliku? Mnogo brže i mnogo lakše ulaze u naš organizam i brže i lakše se iskoriste. Naravno, ako se uz to doda aloe vera, moć apsorpcije skače 3 puta i moć iskoristljivosti skače 3 puta u našem organizmu. Tu su potom vitamin D koji je neophodan i za resorpciju i za funkcionisanje i vitamin C koji što zbog kolagena, što zbog hrskavice i zbog elastičnosti tela je takođe dovoljno bitan. U časopisu za ishranu je objavljen članak gde je rađena jedna studija i gde se govori o efektima uzimanja kalcijuma na gubitak koštane mase kod žena u menopauzi. Ovo ovde što vidimo to je gustina kostiju. Kretano je od 0. varijante kod svake osobe, znači trenutni nalaz je bio 0. Ovo je placebo, znači ove osobe su dobijale šećerne tabletice, znači koštana masa je vremenom opadala. Kod osoba koje su dobijale samo minerale, koštana masa je i dalje opadala. Ako je samo kalcijum, koštana masa je i dalje opadala. U slučaju da su osobe uzimale kalcijum zajedno sa mineralima, koštana masa se povećavala. Sad zamislite da se ovde dodala i aloja, koliko bi se ova koštana masa povećala. Ovo je jako bitno da se zna, jer mora se uzimati kalcijum zajedno sa svim ostalim mineralima zbog svog sinergičnog dejstva. Drugo što je bitno, što su svi minerali u helatnom obliku, imaju izuzetno visok nivo bioraspoloživosti. Veoma lako se razgrađuju u sistemu za varenje. Ono što je jako bitno, ne remeti se kiselost želuca, pH želuca, tako da te tablete ne utiču na stomak, znači da se stvara velika kiselost ili problem u stomaku, u želucu. Veoma se lako i velika količina apsorbuje iz sistema za varenje. Aloja, ako se pije uz to, daje aktivan transport, veoma dugo ostaje u krvotoku i veoma se lako i kvalitetno ugrađuje u kosti. Gde pomaže? Za rast i jačinu kostiju, znači i kod mlađih i kod starijih. Može da pomogne da se ojača imunitet, da se smanje alergije. Svi minerali ovi pomažu u ćelijskoj komunikaciji, što je jako bitno za čitav funkcionisanje organizma. Naravno, C vitamin, kolagen, kvalitet zglobova i ono što je ovde veoma zanimljivo, onaj kalcijum je bio velik, je li tačno? Ovde je tableta smanjena za 30%. I ovo je zapravo što se tiče proizvoda koji su napravljeni za korišćenje iznutra. Koliko vam se sviđaju?